Nezaposleni sa teritorije opštine Stara Pazova imali su priliku da se o slobodnim radnim mestima, uslovima i mogućnostima zaposlenja informišu u direktnom razgovoru sa predstavnicima kompanija koje su učestvovale na sajmu zapošljavanja. Ovo je dobar način i prilika za pronalaženje posla, ali i mogućnost za promjenu zaposlenja. Među zainteresovanima bile su različite generacije. Za posao medicinske sestre. Imate već neko iskustvo? Mhm. I nadate se da je sajam dobra prilika za to? Da, mislim da jeste. Šta vas interesuje, nešto konkretno? Nije baš nešto konkretno interesuje, mislim, ja znam dosta posla da radim. Tražim posao. Ne radite nigde? Trenutno ne radim. Imate li nešto što biste hteli ili bilo šta? Bilo šta, svejedno je, bitno je da se radi. Došao sam radi sinova, prvenstvo radi njih dvojice, da se zaposlu normalno, a to je opet, kažem, ono, jako lepo i za pronalaženje posla je super. Interesovanje poslodavaca za učešće na sajmu je poslednjih godina veliko, a ove je bilo 15 kompanija iz opštine Stara Pazova i susednih opština koje su tražile 250 radnika različitih profila. Coffee Cabi kompanija u pitanju, bavimo se proizvodnjom žica i kablova. Trenutno su u potrazi za negde oko 20 operatera u proizvodnji. Generalno su nam potrebni i kvalifikovani i nekvalifikovani radna snaga, tako da nemamo tu neke specifične zahteve, zato što svakako dobijaju obuku. Mi smo kompanija Street Nova iz Stare Pazove, dugi niz godina ovde već dobro poznati. Tražimo operatere na mašinskoj obradi metala, tražimo viduškaristu i tražimo tehničare održavanja. Na evidenciji Nacionalne službe za zapošljavanje filijala Sremska Mitrovica u opštini Stara Pazova nalaze se 850 nezaposlenih, od toga veliki broj su osobe starije od 50 godina. Svake godine postoji veliki broj slobodnih radnih mesta. Poslodavci često ne traže neki određen formalni obrazovni profil, već traže lice koje želi da se obuči. Nekada taj poslodavac sam obučava lice za konkretno radno mesto, a nekada mi lica informišemo i upućujemo na obuke za tržište rada koje mi svake godine organizujemo. Prošle nedelje je organizovan i virtualni sajam zapošljavanja, dodala je Marijana Grabić, direktorka Nacionalne službe za zapošljavanje filijala Sremska Mitrovica, uz napomenu da njihova služba ima dosta programa i za samozapošljavanje.